napojiti si, šta će biti od ovoga? Neće biti ništa. Senka, i mi da se već počnemo oblačiti. Jeste, polako Zašto? se polašite. Ovo već ti stapljanje frizure. Nema veze, onda ćete vi biti gotovi, čekat ćemo njih, nećemo vas. 2 hours later. Ratata, titata, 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 rapapa, i odlazite ratata, gledajte da otlomite, vi ste tu malo smotali, znači